I da se ljudi, evo nas u novom vlogu. Samo poveću. Evo nas uglavnom u novom vlogu. Ti se na pravi. Ne vidite me. Sam lepa. Danas ću, samo da vas obavestim, izvijam se prvo što nije bilo dugog klipova, a danas ću da vas obavestim to, da će uskoro, valjda uskoro, ne znam, kad budem popravio slušalice, snimati GTA 5 i Minecraft preživljavanje. Mislim, ja sam već dan htjela počet Minecraft preživljavanje, ali fora je to što mi ne radi. Ne rade mi slušalice. I meni bi sad bilo glupo da se ja ne čujem, da mi se vidi samo facecam i da se vidi samo kako igram, da se ne čujem ja šta pričam. To mi je nekako glupo. Pa sam onda mislio prvo da snimam zvuk sa telefona, posle na Camtasiji da to spojim, ali lepše ću se slušati. Izvijem se. Uglavnom, ako mi ne verujete, ću vam pokazati iz GTA 5. Evo, čekajte. Samo se kod da vidite. Evo, vidite GTA 5. Samo se kod. Evo. Vidite? I, sad, znači, dok popravim slušalice, sve popravim dok nešto uradim s njima da mi prorade, znači, počinjem snimati klipove, a vidjet ću, možda ću snimati ovako s telefonom, da ga ovako namestim i onda ću snimati klipove. Čuje da će, ne znam, još uvijek, možda još danas već počnu klipove, vidjet ću, ne znam, ja, fuck je. Uglavnom, subscribe-ujte, lajkujte, šerujte i mi se vidimo u sledećem vlogu ili klipu. Pozdrav!